Mene Mića. Da. Evo, hvala za pitanje, Tamara. Nadam se da ću moći normalno da odgovorim. Svaki put kada bih prokomentarisala nešto što se njemu ne dopada, bi me vređao tu za stolom, uskakao bi mi u moje izlaganje kada se ne slažem sa njegovim mišljenjem. Da. Odmah kreću strašne uvrede koje se nastavljaju i tokom sedenja za stolom. Na primjer, lažna lezbijka. Recimo, koja je bila najveća uvreda za mene, sa njegove strane, lažna lezbijka. Ne da je lažna, kada je mene Anita, kada je mene Anita upetljala u to da u taj odnos ja i matora nešto što me povezivala, kad mi je pretjela da će mi polomiti glavu, počupati po tu, da će se obračunati sa mnom nakon emisije, tada mi je lepi Miće dodijelio epitet lažna lezbijka. Oktopus, pirana, pirana, kako je rekao, ma svakakve neke uvrede komentarisa. Slučajno da neko nema drugačije mišljenje. Miće, ona trenira futbal. Uvredilo to lažna lezbijka. Nije me uvredilo. Rekla ti da te uvredilo. Znači da vam kažem. Šta ti rekla da te uvredilo? Znači samo da završim svoje izlaganje. E ovako da odgovorim. Naravno da je uvredilo, ali ispada da se druži sa mnom, da glumi lezbijku, da mi je bliska. Jer je to prave, što da ne mali? Svi smo mi dogovorili. Branit ćemo se. Branit ćemo se. Ima pravo što samo ljudi uvredilo. Branit ćemo se. Branimo si mi drugari. Tu je vreme, dragi Mićo, pred nama pa će se pokazati. Ne brini ništa. Anita je iz lažne ljubomore prema njoj rekla kako mene muva i onda su ljudi to iskoristili kao da me muva zbog kadra. Eto, lažna lezbijka. Ja samo moram... Sad ću se potruditi da bude prava. Hvala moj asistentu na pomoći ili ja sam tvoj. Ja bi volio da me matora demeće da uđu u vezu. Ja bi volio da me demeće matora da uđu u vezu. Ovdje jebote život. Milena Kačaveta, zaljubljena. Marinković, ovo. Ova lažna lezbijka. Pa ima neko, brate, da vare u ovoj kući. Nešto što ne podržavaš. A njemu i pričam, nego neće da sluša. On kad ustane, najpristrasniji čovjek na svetu je Lepi Mića. I ustaje nama pristrasnima da kenja. Samo da kažem još nešto. Šta ste se bre poparili? Šta ste se uzvezili bre? Šta mislite? Pet nedelja dobro pitanje pa ste se popalili ovdje da možete da pišate po ljudima. Možete kurac da pišate. Što se tiče... Što se tiče Lepog Miće, on može da komentariše šta god hoće. Može da me vređa, da pljuje, da iznosi istinu i neistinu. Ne zanima me uopšte, ja to ne doživljavam. To neće uticati na moj stav i na moje mišljenje. Nikad se neću složiti sa Mićinim izlaganjem ako ne mislim tako. Kada mislim, samo evo, sad to želim reći. Kada mislim da je Mića u pravu, onda ću reći bravo Mića svaka čast. Kao što sam sada u sobi rekla, nije kriv Lepi Mića za situaciju s ovim ljudima koji idu kod njega, traže mu savete. I ti si dolaze isto tako. Ja te mi savete nisam tražila. Da misli Ivane u životu? Lepi Mića meni za jednu osobu pričao da mi ne treba sve najlepše. A kad je muško-ženski odnos u pitanju, tad to ne važi. Tad ne važi više ta priča. A Lady Dijako promeni proču onda ono. Ivane! Šta će matora stalo sa trej djevojkama? Evo, sviđa mi se, sviđa da je dobra riba. Ja imam i napolju, prijatelje koji su gej populacije. Pa nikad nisam bila sa devojkom, šta je problem? To je cijela priča. Imaš kopleš trej djevojka da se ganjaš i poslije dobiješ to. Poslije dobiješ to. Ako kažeš za nekog da je duševni bolesnik, da tipuje ljude, da je loš čovjek na nominaciji, a da ga guraš u muško-ženski odnos. Pa to važi za ženski-ženski i za muško-muški. Znači, stav je stav. Loš čovjek je loš čovjek, nebitno u kom je odnosu. Alo, ako? Ja znam isto što ja sad pričam, to mislija Oktopet treba. Drzi se svojih stavova. Isto misli kao ja, isto. Čika Mičo, drži se svojih stavila. Ja svoj glaslog, to kad sam ja upitao. Ja ono što kažem, ja to mislim. Za razliku od ovih ljudi koji idu kod tebe. Ja ono što mislim, to i kažem. Za koga si rekao da je loš čovjek? Šta kažeš? Za koga si rekao da je loš čovjek? Pa za mnoge njih. Za mnoge. Jer to važe i kad su u straight vezama i kad su hetero. Znači samo kad su gay vezama. Ili važe uvek. Loš čovjek je loš čovjek. A loš čovjek je loš čovjek. Ako nije za mene loš čovjek, ljudi, evo da vam kažem. Za koga mislim da ste loš čovjek, nikome ne želim lošeg čovjeka. Nikome. Milane, neke se matora sjeti sa kojim alibijem i materijalima mu na kaznu šlava damo da sam u glamorku. Ne, to je istina, to je laž, ako se zakuva, ako ti šta kažu, napadne
zato je loš čovjek! Zato je loš čovjek! Pa to je laž! Ovo je laž! Ovo je laž! Evo ti Dena! Pa evo ti Dena! Dok je ta priča išla, Ana Stasović mi je poslala poruku, pozdravila Lady! Da aludira da je istina ma, i Marku Đedoviću svi admiri u čestima. Neću da kažem, ali mi je rečeno, ako mi šta kažem, je napadno. Jer sam im pružila šansu da ih ovdje ukorkam. I opet kad je bio sukob sa Anicom, ništa nisam rekla. Tek kada je stiglo pitanje spolja, sam počela da komentarišem. Jedini fudbaleri pravi su ona Ivan Marinković ovdje. Ovo ostalo. Ova gospođa ušla sa pričom da može da ukanali. Ušla, ali nije ukanalila. Ukanalila Anica su tvoji postupci. Čekaj, pa ti si ušla sa pričom da je Anita. Psihijatrijski slučaj neće da me tipuje! Ti si rekao, pa kako više nije? Pa kako nije? Ti najgore za Anitu! Evo, kažem da si u pravu! Pa podržava Štanjela da bude se tako možda. A zato je najbolje na svetu! Pa kako više nije psihijatrijski slučaj? Kaže da je u pravu za sve to! A ja sad vraćam na pravi put! Zato ću Štanjela da ukanališ! Da ne laže, da ne petlja, da bude prava dama! Bravo! Ja sad da tu pomažem! A je lagala i petlala zbog, nema tu veze sa putom. Evo Mića opet da ludira, opet da ludira. Mića je rekao sada, ne mogu da vičem, po cenu da me rokli srčka imam da vičem. Dakle, Mića je rekao da je vraćena pravi put da ne bude. Znači kad je bila gej, tad je bila, da sam je ja terala da laže i da muda i da petla i da me vara. Ne, nego da ne laže, da ne tipa, ne radi stari kod tebi, a ne da ne bude, ne boli me kuda. Ma neboj! Pa što nisi tak prosvetlio? Zato što nisi ti dala. Ja nisam dala. Pa ja nisam htjela da uđem u vezu sa njom. Ja koliko sam ona nisam htjela da uđe u vezu sa njom. Anita je matoru jurila, ne matora Anitu, Mićo. Dobro si čuo. Dobro si čuo šta kažem. To nije istina. Ja nisam ginula za njom. Sljedeći, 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 ajmo. Ajmo sljedeći. Ajmo sljedeći. Mišljenju od njega, mene polažu u vezu. Stani matora da kažem. Neću ću te braniti. Ima da se branimo, bre, da se držimo ovdje! Neka gori sve! Oči da kaže sve imam od animatora. Vreća svaku osobu koja ima zavodno mišljenje od njega i ko se prijeda od njega. Zabole me uvo, kako on mišljenje ima. Ja ne skačem kao oparena, kao on što skače. Kad imam svoje mišljenje, ustane ti kaže. I uvek ti tako bih, da li vas veći od mene vrećao, zabole me uvo. Skakali su na mene, skoro cijeli stoj skakao na mene i dalje sam imala svoje mišljenje, nisam se vodila sa njegovim mišljenjem, nego sam imala svoje mišljenje. Ne smeta mi ni da me on vređa, ni bilo ko ovdje, ja znam ko sam i šta sam zabolem, ovo su sve uvrede. Uvek ću reći svoje mišljenje. Evo, pošto ja smatram da Munja ne laže ništa, tako ovdje kažete, jesi mu što ti sa njom? Dalje, molim. To li je rekla, to li je rekla. Šta je problem, ja sam to rekla prvi, od prvog trenutka. Ja sam od prvog trenutka. Svaki put sam na izlaganju. Ne. Na svakom izlaganju sam rekao, ja mogu da ostavim prostor, ali ja neću da laže. Neće da laže, Mićo, neće da laže. Bojte vaš ti! Ej, bojte da laže što ovaj čovjek ne voli ledi, što ima različite mišljenje od jednog dana. Nemojte da ste jesli. Dok nisam krenuo da pričam sve što ja hoću. Evo, najbolji budi prijatelj. Bola, Milane! A, mazio odavde. Milane! Nije smešno ako se radi o njoj, mene boli kurac, razumeš? Evo ti Bojanu, pitaj da li lažem. Da li je Munja rekao da su se samo ljubili? Pitaj da lažem. I ostavio sam prostor za ispod njoj, kada jesam, ali ne znam da li je Milane i ja neću da lažem. Ali ne znam da li je ništa drugo bilo. Ne znam da li je ništa. Evo ti Bojanu. A ne znam šta je bilo drugo. Boro! Boro! Da, koristim priliku. Baš iz ovog razloga nikad nisam rekao da jesmo nikom. Da li je bilo, ja to ne znam. Milane, evo sad znate. Samo da ti kažem jednu stvar. Meni je, ja jako sam ponosan na sebe kada vidim ljude koje sam ja, lično. I sto odseko trener koji je takav šort. Prosim, osako makazan. Tiše! Ovaj, osako sam makazan. Ovaj, stvar je sljedeća. Oni nemaju nikakav argument, samo pričaju. Evo, tvrdim, ona je lažala. Ja sam odgovorila na pitanje. Evo, evo, evo. Evo. Ti si Jelen. Ponavljam, ušla ovdje sa pričom. Matora je Jeleno. Pa ti si lažni branite! Hvala. Ti si lažni branite! Laži humanista. Ti lava braniš sve radi što rad Rijalizija. Pre 15 minuta si rekao da te boli kurac za sve. Pošto ne bi ona bila lažna rete. Evo, sada lažna rete. Evo, lažna rete. Pa evo, dobro. Evo, i slađa moja htjela sa mnom malo kadro. Što da ne bude lažna?
ajde. Što da ne prodajem? Što da ne izdajem, matura? A ovo je sve što on može. Ja prezajem vas. Ti si ovo, ti si ono, wow, bravo Mićo. Ali čovjek lobira ljude da ne sme nikod ima mišljenje ko. To je sve što ti može. Ali ne lobira kod mene. Ajde bre. Ona je, Šan kaže da nije to isto. Dobro, Šan kaže. Dobro, Šan kaže da mu ti ne braniš da ima svoje mišlje. Ma boli me kura, za sve mu boli kura, šta misli matora. Pavlo Makedona. Ma i mene duboko boli kura, šta ti radiš po kući, pržuj. Ma nije, bre, nisam pozvao ti, Mila, niko ti nisam nije rekao. Nije, nego ti, brate, si iskoristila ponedeljak da preokreniš priču tvoju korist. Niko ti ništa nije rekao, čoveče, Mila te prozvao. S tobom i Đedovićem ne splati ništa da se priča, jer vi sve koristite u vašu. Ćao, zdravo. Gengle, svi znamo šta radi pržo već sezonama. Ova mu je top, ova mu ide od ruke. Ide gaz, bili bungiš i sad će biti malo ono. Šaljite crne čokolade i kikirikije što više. Samo crne čokolade i kikiriki. Pita Marka Đegovića, šta ti je rekao mu nježu vezi dame sa glavati gospodinu? A ja sam u Amidžu rekao za drkanje. Za drkanje sam rekao u Amidžu, to je druga stvar. Kao si na drkanje? Ona se nije uzdavala nikad je rađala. Ne voli zato što ima pola meni, kaže pola stara. Kome nije koče? Pa nisam prolazim za koj koče. Od novinara od pitanja kad god sam ustao rekao sam da nije bilo, ne bi mi rekao da je bilo. Tako da ne sam bićo. Ljudi očekuju što Marko kaže nego ja. Samo sekundu da kažem još nešto novo. Ljudi sad očekuju da ću ja njemu da skočim za brat, da mu vadim oči, ali ne sam nije šta. Ja sam se jednom upetala na ovom. Znaš šta je razlik između tebi i moji, kako ti kažeš, branitelja? Oni mene ne bacaju, možda je mislije kostke. Vidi kako te brani. Vidi kako te brani, mačko. Vidi kako kanali matoro od tebe brani. Ne, da znaš. Vidi Lady Dine, baca kostku. Ne, ne, od mene ne prolazi. I nećeš ima problem. Tačka i kraj. Ali ti si isto tako rekao. A ispostavilo se da si rekao, ja sam si sprnako i ti. Brka, kaza, džo, brka, kaza, džo, brka, ja njega ne doživljavam. Otišao, brka, doživljavam, ja sam si za njim posvađala. Jel možda čuješ? Evo, odgovorit ću ti iako ti ne bih. Ali evo, on je komentarisao da se ljubio sa mnom. Otišao, brka, brka, od mene poljubio. Ja sam to napravila. Ostala, brka, brka, kaza, džo. A što se ovoga tiče, ja se sa njim neću svađati. Ja sam jednom ovde natjela na pitanju. Gledala se i to je to. Neće me niko posvađati sa njim. Svađat ću se kada... Svađat ću se sa svakom osobom kada ja osjeti potrebu da se svađam. Mića može da vređa, da priča šta god hoće. Nisam znala da sam ga drčala. Jer sam zaboravila. Ali nisam znala da sam ga drčala. O zašto si ga drčala? Ej, da mi si neko nabije 70 godina u guzicu jednoj devojci i brani je. Brani se što je drkala. To ti je sad argument, pa sve ide je drkala, šta te boli kura, a šta te boli kura, druže, pa evo drkala je, šta te boli kura, ne možeš očima da gledaš što provodi vreme sa mnom, pričaj o pravim stvarima. Svako ko provodi vreme sa mnom ili je na mojoj strani, lepi Mića mu jebe mamu, a njegovim drugarima baca kosku. Mića bacač koska, samo ovako. Kako sam te branio, a? Pa malo, pa malo. Tako je. Nezgodno je pod Jorganom. Daj bre. Mićo, ja baš nisam radila to što rade osobe koje ti danas braniš. Drka, drka, kaza, drka, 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 drka. Ja ću da te izvedeš po pravi put. Ja ću Lady Di na pravi put da izvedem, ja. Da više ne drka kurčeve, ja. Vaši su pute i ozbina provalija, ozbina, ozbina. Da, tvoji su ispravni. Vidimo kako braniš i koje zalove braniš. Lady, posavetuj se s Anđelo kako je prevazišla to. Tako je.
Neka, hvala, ja sama sa sobom se savjetujem. Tako je. Ja ne idem kod Mićeo pa da savjetem. Boga mi, Šani Nemanja. A ja te razumijem, nisi znala da si ga drkala. Šani Nemanja su demantovali sebi. Imaš razumevanje tamo za ove ljude, za mene ne treba. Normalno, stvar. Pošaljite tati čokolance. Tako je, tati. Pitanje za Matoru. Ja sam tata ovde. Tatice. Ej, deca ovde 20 godina. Pa dajte tati da ga radite. Deticu. Ja imam potrisko. Deticu. Nabio 70 godina u dupe. 20 realici. Ovde se takmeči sa decom. Daj bre, veš. Ma Maziću i za pičku. Šta te moli? Ti kurac, pa za tebe znamo da si matora homofobčina. Idi, izašću je na pravi put. Idem na tvoj put. Biće na pravo putu. Tako je, biće. Tu te čeka, Maco. Opet se sve svodi na ovo. Pa zar čeka Miča nije rekao da me poštuje kao čoveka? Malo pre reče poštuješ me kao čoveka. Pa šta me sada ne gradiraš? Pa čeka Miča što me ne gradiraš? Ja ne voljem nikome, jeli? Ja nisam pravi put. Te svojne koje pole. Pa ne, što znači ovo? Šta znači? Levo. Šta znači ovo? Ti proziraš me da izvješće na pravi put. Šta znači ovo? Pravi put. Šta znači? Ove brakorazvodnice dve možda, ne znam. Neće petati i bit će koga voli. Elicite malo iz daleka. Tako je. A to je jedino. Pravi put. Evo ljudi, evo ja je vodim na pravi put. Ja navijam. Ja navijam za vas. Eto. Ako navijaš da niš ne podržavaš to. A za tebe navijam. Čekaj, jel navijaš ili navijaš? A da, ti podržavaš samo sada u kanalni šanđela sa lošim izborom, pošto si ti rekao da je Anita loš izbor. Najveću na svetu čeka Miču homofobčinu, svi da kačite. Svaki put kad kaže na pravi put, ovako pržulj i ovako pravi put i ovako putevi da idu i čeka Miča vas izvodi na pravi put. I voli vas ko čovek, inače narod vidi sve. Narod vidi da on mene voli ko čoveka. A moje mami, slušaj šta mi kaže mama da je rekao ne izlazi. Čekaj! Slušaj ovo, kaže moja mama, na šta mi je rekao, kao slušaj ti, nemoj, kao, jer ja znam šta je meni Mića rekao na izlasku. Kažu, šta ti je brženo rekao na izlasku? Rekao mi je, ništa ne brinite, sve ću ja ovo, sjele, ništa ne brini, sve ću ja. Šta ćeš ti? Šta ćeš ti da me ovdje razludiš, da lupam glavu, da vređaš njenu ćerku, da joj govoriš da pravi put, ovo ono, to, jeli, to, važi, ej, volim te ko čoveka, ali ću malo da te karam na seksualnoj osnovi, malo da lobiram po kući, lobiraš po onoj Svetislavi, tu matori možeš da lobiraš, po Svetislavi. Dobro, bilo je vreme da pušne ovaj odnos. Ona ne želi. Nikuna. Od 2017. Ona ne želi Anitu nazad. Ne sme. Ona ne želi Anitu nazad jer je konačno shvatila sa kakvom je osobom bila. Bebica pljuje pa liže. Ne priča da želi Anitu nazad. Niti ona želi Nita razvoji. Prema tome, lepe Mićo, doneću ti malo vode i šećera. O što vidi da ti je pao šećer. Pao ti je šećer. Pao ti je šećer, Mićo. Bojim se za svoje vodine, lepe Mićo. Vode malo, slušati se uvoda. Zalekio se vrlo. Slušati se usta. Ako je to jedino sa čime imaš da me vređaš, samo napred. Samo napred. Vređaj me slobodno, lepi Mićo. Meni to ne smeta kad vidim da od takvog gospodina dolaze uvrede. To mi ne smeta. Uvek ću izdati svoje mišljenje, bez obzira na svoje mišljenje. Samo da kažem, svako ko me uvredi na seksualnoj osnovi, pošto ovdje ne propagiramo na ljubav, znači ovdje nema pravi putevi su samo isključivo hetero ljubavi. Slučajno nemojte da imate druge. I to je to. Pravi put da se ne laže. I Tamara duži sve koje možeš da tužiš. Ja mogu pico, mogu zborom među svetom. Samo Roka i Tamara i sve ih tuži. Pravi su putevi. Da se ne vara partner, da se ne laže partner, da ne šalje kad u vezi snimke. Da li si čula? Ideš na pravi put. Žalio se da ti nije prst od ljepe nisam stavio. Napravo, sam ja odavno. To mi je dokaz što nisam više kod njega tražim spadete, bananice. Bilo ti žao. Ona drka, koga će ja da ljubi po slikici? Pa vidim da te boli, Čekamičo. Govorite, če pričaš samo o tome. Govorite, Čekamičo. Ja ću ovdje da čuti vaše šlage. I, zamisli,
završi se emisija. Pa ste koji je on zaluđenik pored toliko godina. Kao, e, brate, kako sam te branio, a? Kako smo razbili, tiše malo, Žana. Kako smo razbili ovo? Šta te to boli? Idi, bre, druži. Ajde, idemo dalje, Mićo. Meni tvoji drugari to ne razbili. Ima još 7.311 pitanja. Ne voli su izdali tvoji drugari. Majke ti, izdali me. Pa i meni moji drugari gore. Jebem li ti mamu, da ću ne izdali. Ej, moramo da idemo dalje, Mićo. Moramo. Da je ne izdala. To se zove, mamu tjebe, vlastita me.